A. Repovi zatvoreni, to ok. Da, 32 je. 15, Ajde drži. 10, Idemo se dole, sretno. Daj mu džus, obrat. Hoću. 5, 4, 3, 2, 1. Super.
Čitaj, jel gura? Je, gura. Koliko? Super. Kako si? A ne znam, 7 nešto. Ja sam. 30. Stao sam. Išao sam prema nekom deblu. Banja lijevo, zabija se u drugo deblo. Nemaš tu opciju. Nema tu opciju. 30. Može. Ga možeš pridržati. Može, ako hoćeš. Može. Rekao sam, stavi odmah nogu da vidimo da se izbalansira. Štima tako. Je. 15. Deset. Daj mu ga šilj. Anec. Daj mu ga i ti. 4, 3, 2, 1. Ajmo, gaz! Jevat. Ujebat.
Koje je vrijeme? Kovačiću, deri ga. Ja probat ću, dok noge ne otkažu. Ma neće. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1, start. Jebem ti. Jebate. Pičku. Stop.
Kako sam ovo preživio, ja ne kužim. Opet u stablo. Pička u materi. Svako stablo moje. Ha! Dobro sam se izjela.